I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas opet reagujemo na Bakin diss track, a on se zove Autotune. Malo kasnije, možda malo više, diss track izvečen pre 3 nedelje, ali dobro, nema veze, nisam stigao da reagujem, evo tek danas stižem, tako da ne dužim dalje, idemo odmah da poslušamo pa da kažem svoje mišljenje. Inače, moću malo da seckam diss track, zbog da ne bi dobio copyright, tako da se nadam to neće smetiti. Ovo je jedna bajka o dve zle princeze i njihovom ocu, zlom kralju. O jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Minđela i mlađa i sa njima glavić tu. A ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam. A znam i da kažem r, i l, i svako drugo slovo u celom bukvaru. Od njoj dve vreće zlata pune, ne bili pomogli da se to mogu krune. Celo je kraj se očuo za njih dve, obećenja razna, laži givave. Tverkvele izbacivale lomicu iz kutije, štrale odbacivale celolitu putim. Se više i više lagale i krale, od svojih stanovnika pravile budale. Od zaođe narod nije shvatio obmane, nicu debele pricede se gledeće pare broale. Pohleba je rasla, htjele su još para, počele da pevaju ako nisu imale dara. Okupile narod, grad je bio pun, počele da pevaju kad ono grozni autotune. Ovo mi se mnogo sviđa, ovaj deo sa ovim autotunom, baš mi se mnogo sviđa. Ne znam da li čujete, ali Lazić je u pozitini. I baš dobro zvuči. Magija sa njihovih umova skinu. Minčeta, glavica sapleo bio je unutra. Kraj sa oslobođeno si uz maje gleda ili princeza više nema sada svi u glas pevaju. Minčela i mlađi glavić više nisu tu. A mi smo cool, ne treba nam autotune da pevamo. A znamo i da kažemo r i l i svako drugo slovo u celom bukvaru. Minčela i mlađi glavić više nisu tu. A mi smo cool. To je to. Meni se diss track mnogo sviđa, znači nije isti kao drugi diss track, mnogo mi se sviđa. Ja mislim da ovo čak najbolji diss track koji je Baka snimio. Mnogo mi se sviđa ove efekti koje su ubačeni. I ove kao ilustracije, sve mi se mnogo sviđa, tako da ono, bukvalno diss track je top. Ja kažem, po meni je najbolji diss track koji je Baka snimio. A sad ne znam kako vi mislite, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo već sutra u sljedećem klipu.